Ajde, nešto, pročito lektiru. Nisam još, nije još lektira. Dobro, samo je nemoj pročitat. Ajde, nešto, pročito lektiru. Ma nisam još, pa imam vremena. Nemoj da te ja napominjem. Zna, ne trebaš me napominjat. Ajde, ostav se tog telefona, bolam, pa idi uči nešto, kak je lektira? Za 5 dana stiću pročitat. Ti sigurno nisi ni počeo, eto. Ma mislim da nije puno debela pročitač. Samo je nemoj pročitat. Ajde, što ne znaš lektiru da čitaš? A lektira nisam još, zaboravio sam. Lektira ti je za 2 dana, samo je nemoj pročitat, samo jedincu dobijem. Pročitat ću večeras. Od kad ja govorim da se lektira čita, pa da sad sam je ja mogla 3 puta pročitat za vas. Samo mi reci da pre lektiru da je nisi pročito, samo donesi jedincu. Eto, ja sam ti rekla, jednu niku nećete dok je da pročitate. Kako to veze ima sa mnom? Mora meni na rođendan. Što ti? Stoj, eto, zato što sam ja rekla. Kako se zove lektira? Ne znam, na ruksaku mi je. Si uopšte izvadio iz ruksaka. Znači, bolje ti je da je pročitaš do stra, mora mi čen na rođendan. Ajde. Pa što ne čitaš lektiru, vidi koliko je sati. Čitam, evo. Vidim, kako čitaš, pa dok li si pročito? Do 5. stranice. Tamno nisi otvorio, pa nećeš ti mogu se nada umoran. Ajde ti čitaš brže, ti pročitaj, ja ću se slušat. Da, ja ću čitat. Evo ja ću ovako. Družba Perekvršce. U jednoj maloj seoskoj kući, slamo pokrivenoj, mračno je. I sparno. Diše mnogo ljudi. Spavaju. Ajme, jel to spavaš? Slušam te, samo sam malo glavu. Pa daj, slušam vidi koliko je sati, nećemo ništa stić. Ivan je subjekt, a Katić predikat. Samo Pero još nije imao nadimka. A, novo djelo. Psst, ne bunite me. Smišljam, budite strpljivi. Reći ću vam sutra. Eto. Ha! Amire! Jel' ajmo pročito lektir? Pa jesam. Daj lektir vam. Vidiš ti koliko ona lektiru odugovlači, 15 dana neće da je čita. Kad sam cura bila, ja sam lektiru znala za 2 sata pročitat. Ajde sad, čem se radi? Ko su glavni likovi? Kako se zove? Glavni lik je... Ajde, kako se lektira zove? Znam kako se lektira zove. Lektira se zove... Družba. Pjetla. Mako, te se ja uhvatim. Drži, čitaj tu lektiru da si je pročitao dok ne kreneš u školu. Evo, pročitat ću. I da si je imao napisano i sve. Sve sam vam dala, sve sam vam priuštila, vi lektire ne možete pročitat. Nema vam ić nigdje nijedno. Nećete sad ni u školu, eto. Nigdje, ni na rođendane, ni ništa. Eto, zapamtite šta sam vam rekla, zapamtite, eto. Govori o vama i o zidu, isto je. Sin Andrija, pa 15 dana ti govorim, čitaj lektiru. Pa ko da je lektiru pročitat, ne zna, nija šta. Samo bi da ideš vanji da se hoda. Nek se igrica igra, nek se ide vanji oko kuće, skače, ovo, ono. Telefon je vazda u rukama, lektira se ne zna pročitat, jel? Jel, Amire? Sad ja ne mogu na rođendan. I ti se zapali, bratu, što nećeš ići, eto. Sramite se. Gora sam ja budala što vam ništa i govorim. Šta ne briga, dobijte jedincu. Ne školujete se, meni školujete se sebi, ja sam svoje završila. I čitajte lektiru.